Kao i prošle godine, kupališni kompleks u Babušnici je spremno dočekao kupače. Prošlog vikenda bilo je više od 2500 posetilaca, uglavnom Piroćanaca. Ja sam Mateja, dolazim iz Pirota i volim da dolazim ovde na bazenu u Babušnici, jer ovde se družim sa prijateljima, skačem, igramo vaterpolo. Imam 8 godina, dolazim ovde jer zabavno mi je, volim da se kupam sa bratom i ponekad sa kumom Stefanom. I da. Šta sve radite ovde u bazenu? Pa peškamo se, igramo se sa loptom i... Jesi ti naučio da plivaš? Da. Kada si naučio? Ne znam. Ko te naučio? Brat. Ja sam Mila, dolazim iz Pirota, imam 7 godina. Ovde mi se baš sviđa zato što ćemo tu da se kupamo, da učimo da plivamo. Jer još uvek nisi naučila? Pa tako. Još učim, malo samo mi treba još da budem bolja plivačica. Ja se zovem Angelina Rosić i dolazim iz Pirota. Ovde dolazim da se zabavljam i da plivam, ali ja u Pirotu već idem na školu plivanja, pa idem tamo, a ovde dolazim ovako da se zabavljam. Kako se zabavljate, na koji način, šta sve radite? Prskamo se, plivamo i... Kakva je voda, hladna? Pa meni prija, ali nekima je možda hladna. A sa kim si ti došla? Pa došla sam sa tatom i tatom, sestrom i mojom drugaricom. Volim da idem na bazen, srećen sam što se otvorio i mene su naučile da plivam sestri iz Pirota. Kada si naučio da plivaš? Pa pre godinu dana već, znam. Bazen i ove godine nadzire spasilačka služba, a dežura i služba hitne medicinske pomoći. Optimalna temperatura vode je od 25 do 27, 8 stepeni, preko 30 stepeni nije dobro za zdravlje, sama sredina je podložna za razvoj bakterica i gljivica i zabranjeno je posle 30 stepeni, ako stigne temperatura vode, zabranjuje se kupanje, tako da je 27 idealna temperatura, već to imamo u junu. Solarni kolektori rade smanjenim kapacitetom, ali dovoljno da mogu da održe tu temperaturu vode, tako da nas čeka jedno lepo vruće i sunčano leto. Po tradiciji, tokom letnjeg raspusta na kupališnom kompleksu osnovcima je na raspolaganju omogućena besplatna škola plivanja. Od 2012. koliko se ja sećam, turistička organizacija sama krenula taj projekat, kasnije se pridružila kancelarija za mlade, ona je sad tu nosila celog projekta, mi pomožemo koliko možemo. 10. jula počinje školica plivanja, tu je 12-13 časova po grupama, raspoređeni su neplivači, nadam se da će ove godine, razgovarali smo da imamo i neku naprednu školu plivanja, obrađivaće se određeni stil za ljude koji već znaju da plivaju, za dečicu, to je osnovnog i predškolskog uzrasta, i cela škola će krenuti 10. juna, upis je u kancelariji za mlade ili na samom kupališnom kompleksu kod spasioca, tako da je to već tradicionalno i veliki broj plivača izašlo iz te škole plivanja, što je nama jako drago. Voda se u bazenu filtrira neprekidno i redovno ispituje kvalitet vode. Cena ulaznice za starije od 8 godina je 100 dinara. Mesečna karta je 1500, dok je sezonska 2500 dinara. Cena ležaljke je 200 dinara, a iznajmljivanje suncobrana 120 dinara.